Nije izdržao. Nakon što je Branislav Radonić Brandon odabrao svoje dva po trčku i omiljenu osobu, voditelj Milo Milošević najavio je pauzu za reklame, a Jelena Pešić, Gagi Đugani i Marko Miljković bili su jedni za drugara koji su izašli na cigaretu, Karić je odlučio da ih pecne. Šta se dešava sa tvojim kafićem? Našalio se Stefan misleći na Siktor štab. Šta mu je Marko Miljković odgovorio? Šta se tu sve izdešavalo? Možete pronaći na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Spekulacije su veliko počele kako će Luna Đugani poludeti i pobesnati jer Jelena Pešić provodi vreme sa njima nakon svih problema koji su imali Anabela, Marko, Luna, vezano za priču Jelene Pešić. Da li će tu nastati skandal ili ne, ostaje vreme koje će pokazati pravu istinu.